Pesma Facebook YouTube Bore Mercedesa postala je pravi hit na internetu nakon što ju je otpevao u takmičenju veterana. Međutim, nije mu bilo svejedno da je izvede na grandioznoj sceni. Teško mi je bilo, ova dama izuzetno dobro izgleda, pa sam se možda malo i zbog toga zbunio. Neradnica, zna da se vrca tu, mini suknica, ne može tako. Kako nam je otkrio, inspiraciju za tekst ove pesme pronašao je na društvenim mrežama na kojima sve češće provodimo svoje slobodno vreme. Facebook, YouTube i reklame, uvek neki zez. To se vidi na ulici, da vidi se po kućama, vidi se da su svi na tom Facebooku, na tim reklamama, na tim... To je moderno vreme, najverovatnije. U moje vreme to nije... Pa smetam, baš mi smeta. To nema veze sa realnošću. Onda je nastala ta pesma Facebook, YouTube i tako da. Kaže da je napisao brojne pesme, ali bi voleo da ga narod prihvati i kao autora vrcavih pesama. Voleo bi da narod to voli i da me i tako kao jednom šaljivđu prihvati. Neki zez, a po kući kršimo mi nikakav vez. Bluderi venzači prada uvek neki zez.